Svađe između braća i sestara sastavni su deo života svake porodice. Imati brata ili sestru jedna je od najlepših stvari u životu. Uz njih možemo biti sigurni kako ćemo u životu, bez obzira na sve, imati najboljeg prijatelja na koga se uvek možemo osloniti. Normalno je za braću i sestre da se svađaju oko najrazličitijih stvari, smatraju učenici osnovne škole Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove. Ja kod kuće imam tri sestre. Imam jednu mlađu i dve starije. Hoću i da kažem da je malo teže imati tri sestre zato što nijedna od njih ne može da te razume na dobar način. A ti bi brat? Da. Ja sam presrećna i jedno čekam da mama se porodi. Imam brata koji ima 16 godina. I kako se vas dvojica slažete? Pa, skoro uvek se potučemo. Šta tebi to njegovo treba? Njegov telefon. Verovali ili ne, Bojana ima tri sestre i tri brata i tu je situacija uglavnom pod kontrolom. Svi slušamo jednog drugog. Da li se možda sa sestrama potučeš ili da li se braća potuku? Sa braćama. Tučeš se sa braćama? Da. A ko popusti u toj tuči? Ja. Ja imam brata koji je mlađi od mene 6 godina. Dosta da se svađamo, ali ima trenutaka kada se stvarno slažemo. Ja slušam njega i on mene. Eto, da ga voliš? Da, puno. Roditelji vrlo često pokušavaju da spreče svađu između svoje dece. Možemo ih ostaviti da sami rešavaju, to je neka priprema za stvarni život, jer i u školi i u grupi uvek će biti konkurencije i uvek će biti tih sitnih svađa između dece i oni tu uče kroz tu komunikaciju sa braćom i sestrama kako treba da odreaguju u situacijama u grupi. Važno je i da svakom detetu posvetimo pažnju kako se ne bi osjećalo manje vredno. Kada vidite da se svađaju, nemojte odmah da se mešate. Ako ipak mislite da je neophodno, pomozite deci da dođu do rešenja. Ponekad je dobro da deca svoje konflikte nauče rešiti sama. Prepirke između braća i sestara naučit će ih da budu bolji prijatelji, partneri i saradnici kasnije u životu.